mene se kunu na šteku do blej. Bravo, to su momci, to je taj crni cerak, evo ih, tu su Biba i Seksi. Prvi put, evo odmah da vas pitam, da objasnim mikrofon, imate, nemao više publice. Da, da, da. Čuje, čuje se. Čuje, naravno. Crni cerak. Da. Jasno. Šta, kao... Zato što smo maleri, evo ti, na primjer, konkretno sad smo kod tebe dolazili, zaustavili su nas saobraćajci, pola sata su nas držali da nas proveravaju, da nam pišu kazne, ne pišu kazne i onda nam se ispraznio akumulator i dogurili smo peške kod ovdje do tebe. Peške doživljamo. Gas. Znači, kakav gas. Kakav gas. Pomučili se da dođemo. De, za vas sam čuo da ste najtvrđi trenutno. Tako kažem. Mislim, ja... Da, pa kad ja kažem to, to nema šta. Meni valjda veruješ, brate. Verujem, brate, zato te i pitam. Kaže, mlade snage, i to vi pevate o nekim temama u kojima drugi ne pevaju, vratno koriste malo i tvrđe malo reči. Malo su škakljive, da, da. I šta su vaše teme, to... Kraj, pa naše policija. Okruženje, naše okruženje pre svega i naši životi, kako ih mi živimo ili smo ih živjeli nekada, nismo mi se konkretizovali, to radimo sad i sad, a to smo radili ranije. Ali to otprilike i za vas, taj ono što nas, da, da, da. Priča, dece, trenutno. Da, znaš, je se stvarno toliko peo to kriminal, gudra, vrteo sam rizlu, došla je Murija, tamo ti, razumeš? To postoje muzika budućnosti. Niste, nema pancir u pesmi, nigde nisam čuo reč pancir, što znači da tu nešto nije baš. Nismo dovoljni kriminal. Nisu panciri, brat, ili vi to ipak kulirate? Nije, nije, nije to baš naša, nije. Kako bi se to rekao, naš domen nisu panciri. Tako je, Bibo, slažeš se. Niste ni videli pancir. Niste videli pancir. Gde imate i trećeg člana? Tako je, on će ostati još uvijek iza kamere, mora jedan od nas da ostane misterija, tako. Misterija nam je bila u stvari najveća do sad i odskočena daska, niko nije znao ko smo, samo su za nas znali. I mnogo vas traži, vidim, pa, da, ovi da. Mladi ludilo vezano za on je mlađi od nas 4-5 godina, pa je vreme da on malo... Aha, pa da dođe. Iza kamere dok mi budemo. Da, e, dobro, to su ti momci, evo sad svi, ovaj, da znate, to je Crni cerak, to je dvojac Seksi Biba, pričat ćemo još.